kolega Šaranić je i moj kolega jer je epidemiolog i mi se znamo iz dugo godina sa različitih aspekata, tako da smo imali mnogo zajedničkih tema s obzirom da je Alen ministar i zdravlja i socijalne zaštite. To je dosta tema zajednički koje nas sve okupiraju i gde sigurno da zajedničkim akcijama i zajedničkim organizovanjem aktivnosti možemo postići i više i bolje. Republika Srbija i Republika Srpska su izuzetno bliske, tako je bilo i tako će uvek biti i posebno je zadovoljstvo što smo današnji sastanak organizovali uoči velikog praznika koje zajednički proslavljamo i praznujemo. U pitanju je dan zastave, jedinstva i slobode. Sad ja nisam rekla redosledan pravim, ali u pitanju je dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, ali to su reči koje nas zaista i snaže i okupljaju da se zajednički borimo oko naših prava i očuvanje našeg identiteta.